uživanje, napredovanje i dostizanje maksimuma u odbojci. To je cilj trenera u odbojkačkom klubu Šumadija, tri škole odbojke. Razgovaramo sa jednim od trenera, Branimirom Dejićem. Velika zainteresovanost dece za ovaj sport. Pa tako je, godinama unazad mi i forsiramo inače te upise u škole odbojke. Kod nas faktički upisi u škole odbojke ne prestaju. Znači, mi primamo uvek decu u škole odbojke. Što se tiče takmičarske selekcije, to je nešto drugo i to se zna. Znači, sistematizacijom bi trebalo i selekcijom doći do pravih i onih pravih takmičara koji će kasnije naslediti naše seniorske selekcije, ali u škole odbojke primamo cijele godine decu. Ne bi bilo loše da to sada u ovom periodu septembru i oktobru kada i kreće škola da tada budu upisi, da se oforme već neke grupice. Kasnije malo to problematičnije sa menjanjem grupica, ali za sada još uvek funkcionišemo na ovaj način, znači primamo decu non stop, nikada nismo odbili ni jedno dete i tu smo da izađemo u susret svima. Motivisani treninzi u samom početku, to je bitno da deca zapravo i ostanu u ovom sportu, tehnika, taktika, to tek dolazi kasnije. A tako je, pa zapravo ta motivisanost nekako, i mi smo negdje i poznati po tome najviše, da kod nas nekako nikada ne manjka, ni taj entuzijazam, negdje to ode na drugu stranu, uzme danak na drugoj strani, a nekako u sali, koliko god bili umorni ili šta mi treneri, ostavljamo zaista ono sve što imamo od energije. Ali mislim da to ljudi prepoznaju koji dođu, koji dovedu svoju decu i da deca jednostavno to vide. Mislim da im se sviđa takav način i mi ne odstupamo od toga i dalje ćemo raditi na taj način. Tokom leta treninzi napolju, deci to prija, kako izgleda povratak u salu? Tako je, malkice, ja kažem, ove godine nije bilo nešto pretjerano mora, nije sunčanje, tako da su deca imala priliku da uhvate malo sunca i D vitamina napolju sa nama, a kada smo se vratili u salu, pa evo, još uvijek se malo privikavamo ovim novim merama, trudimo se zaista koliko god je moguće da ispoštujemo sve mere koje su potrebne u ovom sada periodu. Možda tu ima nekih manjih propusta, ali mi se zaista trudimo da držimo distancu dece, koliko god je to moguće, opet znate da je sa najmlađom decom to malkice teže, ali opet pokušavamo, non stop im pričamo, sugerišemo isto tako i roditeljima ako je moguće da sačekaju ispred sale ili da u minimalnom nekom broju što se tiče makar adaptacije prvog perioda dece budu tu u sali, ali posle opet da kada dete se adaptira da ne budu više oni u sali, da jednostavno deca su u sigurnim rukama sa nama, bezbedna su, tako da mislim da zaista funkcionišemo za sada sve kako je planirano i po što se kaže svim mogućim uslovima i prevencijama što se tiče ovog vremena. Kada je pravo vreme da se dete upiše na odbojku, pretpostavljam da za ovaj sport nikad nije kasno. Pa dobro, nije nikad kasno u principu, ali opet za tu neku školicu odbojke mi upisujemo decu već od 6 godina, ta prva školica odbojke je od 6 do 9 godina. To su dečaci i devojčice, opet kažem, znači i dečaci i devojčice. Mi u tim prvim školicama odbojke radimo i kao školicu sporta, prolazimo te neke motoričke stvari, znači i kroz akrobatiku i kroz gimnastiku, imamo sve moguće uslove u našim salama koje su izuzetno dobre i ono, moram da pohvalim lokalnu samoupravu i sve što su ovako na ovaj način obnovili sale i opremili i zaista su odlični uslovi za treniranje. Malkice nam fali ovaj termina, ali dobro, nadam se da će to u buduće biti sve kako treba. Deca, znači, od 6 godina već mogu da se upisuju kod nas na sport, to jest na odbojku. U prvim tim školama odbojke su to školice sporta. Kroz elemente odbojke su neke početne faze, kasnije se to nadograđuje. Kako funkcionišu škole odbojke u seoskim školama? A za sada mi nemamo van Aranđelovca nigde školicu odbojke. Imali smo nekada ranije u Orašcu, međutim to obzirom na stanje doma u kome smo bili, trenutno nije baš, nemamo mogućnost. Vidjet ćemo da li će se opet negdje otvoriti neka mogućnost, ali za sada sva deca koja dolazi iz seoskih sredina kod nas tu su, znači u našim školama odbojke i u gradu treniraju. A ako se nekada bude ukazala neka mogućnost, ako nema kroz sada što se tiče zimskog nekog perioda i hladnog vremena, trenirat ćemo preko leta, eto, pokušat ćemo, dali ste nam dobru ideju da malkice se aktiviramo i kada se završi sezona tamo da aprila i uselimo. Eto, stalno pominjemo tu socijalnu distancu, odbojka je sport bez kontakta. Pa tako, eto, mi imamo tu prednost da je odbojka sport bez kontakta, ali opet, znate kako, obzirom da sportisti gaje veliki naboj emocija i sve, nemoguće je da se ne pozdravite sa vašim saigračom posle dobrog poena ili kada se bodri posle nekog lošeg odigravanja, ali jednostavno,
trudimo se zaista koliko god je naše moći i kolege iz drugih sportova da održavamo koliko god je moguće u normalnim uslovima i sa normalnim kriterijima u ovom nenormalnom vremenu.